Uvijek više od muzike na talasu vaše omiljene radio stanice. Bliži nam se vikend pa ćemo malo da se bunimo. Mislim na festival Buna koji će biti održan 26. i 27. jula na prostoru ispod Spomen parka Vešala na Kraljevici u Zaječaru. Meni je velika čast i ogromno zadovoljstvo da ugostim Lenu Stamenković koja je jedan od organizatora ovog festivala. Lena, dobar dan, dobro mi došla. Bolje vas našla, dobar dan i tebi. Kako si? Ja sam odlično, doduše sad sam skapirala da je jedan i ja ne smem to da kažem. Ok, reći ću, ne veze, ali kao meni su to i dalje jutarnji časovi i onda treba mi malo vremena da se probudim. Kad smo se dogovarali oko gostovanja, pričali smo, ja sam te zvao, u stvari ti mene, pa onda smo se kasnije čuli, bilo je tipa 3 popodne, pitao sam te šta radiš, kažeš doručkujem. Jesi doručkovala? Jesam. Hvala ti što si izdvojila vreme za nas i naše slušalce. Kaži mi o čemu se radi, kako je uopšte došlo do ideje i šta je Buna? Sada se ostvaruje jedna ideja koja je bila ideja svih nas, nekolicine, ajde, četvoro, petoro mladih ljudi, i hteli smo nešto da donesemo gradu što jednostavno mi nismo imali priliku da imamo dok smo mi boravili u Zaječaru. Sada smo mi u Beogradu, svi su na nekim studijama, fakultetima, poslom, nebitno je, svakako imamo svoje ambicije individualno, ali ovo je nešto što je bila ideja svih nas, da se vratimo ovde i da uradimo nešto što možda je na izgled delovalo nemoguće, ali ipak smo bili sa istim ciljem i polako se to ostvaruje. Eto, postao je već festival koji se pročuo, ceo grad zna za njega, ne samo ceo grad, nego prosto taj deo istočne Srbije, Timočke krajine, ajde tako da kažemo, i ljudi koji su željni, ne samo Zaječarci, nego željni festivala, novih festivala, i žele takođe da dođu. Eto, to je i Zaječar kao grad koji može da se promoviše i takođe i festival sam po sebi. Ono što mi najavljujemo jeste 2 dana nezaboravne muzike uz neke od najpoznatijih rap i trap izvođača sa Balkana, ali evo malo čas pričamo, nije samo rap, nije samo trap, šta očekuje i Zaječarce i sve one koji budu došli na Bunu? Pa takođe ovo je i saradnja sa Zalet ekipom, kako ih ja zovem. To je takođe i EDM muzika, elektronska muzika, tako da bit će jako, jako puno lokalaca koji sigurno treba da imaju priliku da ih što više ljudi čuje, i prosto mislim da je to nešto što svako treba da oseti, i mahom ja sam tek skoro čula neke izvođače koji su lokalci, DJ-evi kod nas, i oduševila sam se, i prosto svi imamo identičnu ideju, a to je da i ljudima iz okruženja pružimo nešto što možda nisu osetili do sada. Nešto što je nekad bilo organizovano upravo na toj lokaciji, mislim na prostor samih Vešala, jeste Outhide. Bilo je više stage-eva. Šta se sad dešava kad je Buna u pitanju? Jedan stage, više stage-eva? Imamo jedan stage, nismo mogli da se izborimo za više, ali činjenica je da iz godine u godinu ćemo da rastemo. Opet kažem, nezavisni smo, takođe i Outhide kao festival je bio nezavisan, ali imali su te neke benefite koje su doprineli festivalu da izgleda tako kako izgleda. Međutim, počinjemo skromno, ali se koncentrišemo na neke adekvatne stvari i gledamo da to stvarno izgleda da bude malo, ali vredno, što bi se reklo. Tako da, eto, to je ceo plan. Kaži mi, nije jednostavno organizovati tako nešto na Vešalima, gde nema struje. Kako se snalazite? Nije, čak, evo, nema struje. Nije na Vešalima. Promenjena lokacija, tako da bit će na mestu gde se održava festival Gitarijada. Eto, tu smo premešteni i samim tim se ceo koncept menja, ne jako mnogo, ali prosto moramo da improvizujemo neke stvari. Tako da samim tim dosta nam je olakšano što se tiče struje, ali to su neke stvari kojima ja ne pipam struju, da se razumemo. Tako da ja sam samo za muziku konkretno i za neke stvari ovog tipa.
i da pričam. Ja sam pričalica o festivalu, da bi se on pročuo što više. Ajde ovako, pričalice, kaži mi što se karata tiče, komplet, pojedinačne, gde se kupuju, koje su cene? Sve informacije možete da dobijete na buna.fest Instagram profilu. Prosto tamo sve klikom jednim možete. Postoje neke akcije sada trenutno. I da ja ne bih pričala cenu, prosto mislim da svako koga zanima ovo treba da uđe na profil i da vidi, to je Instagram profil. Tako da samim tim može i u kompletu i pojedinačne karte da se dobiju, može online i može ovako uživo, tako da prosto imamo i neke svoje ljude koji su zaduženi za to, koji donesu i kartu i ružu, eto tako da kažemo, što se tiče ako treba da kupe žene, devojke, dame, mlade, tako da kažem. Ajde, ono što mi promovišemo, ti mi ispravi ako grešim. Komplet je 2600, pojedinačna karta 1500, kupuje se u poslovnici kompanije Aquaris, u kafeu Skver i u omladinskom centru. Tako je. To je to, sve sam lepo rekao. Jeste. Pravimo malu pauzu, slušamo malo muzike, pa nastavljamo razgovor. Radio. Gošće u studiju Magnum Radija, Elena Stamenković, pričamo o festivalu Buna koji će biti održan 26. i 27. jula sa sad izmenjenom lokacijom, dakle nije ispod spomen parka Vešala, nego na prostoru gde će biti održana i 57. Zaječarska gitarijada. Mislim da smo pokrili otprilike celu priču oko festivala, nego sam tebe hteo da pitam, kako si ti? Ja sam odlična.
Prošle godine si izbacila album Prvenac. Jesam. Šta radiš kad je muzika u pitanju? Pa i dalje stvaram, i dalje pišem, i dalje volim. I dalje imam neku jako lepu vezu sa njom, negujemo se, neguje ona mene, negujem ja nju. Odlično je, u pripremi su i neki projekti, za sada je to u pripremi sa Markom Luisom, sa Markom Bošnjakom. Ako imaš neki Marko, verovatno ću da ga nađem pa ću i s njim nešto da napravim. Ali eto, malo smo na hrvatskom području, malo ćemo možda da odemo i na slovenačko područje i svašta nešto ćemo da uradimo. Ajde da kažemo da spravimo neku internacionalnu priču, pa ćemo videti šta će da se desi. E sad, pričali kao ne, nikako nemoj da spomeneš Pinkove zvezdice. Moram. Koliko ti je to iskustvo doprinelo profesionalno sad kad si rešila da se baviš muzikom? Da li ti je donelo nešto ili ti je oduzelo nešto? Pa iskreno, najiskrenije ovako kad bih pričala, sve što sam naučila i dobro i loše jeste odande. I shvatila sam šta želim i šta ne želim. To iskustvo je bilo jako lepo, primarno. Ja sam samo verovatno morala da sazrim mnogo ranije i da shvatim, eto, igrom slučaja šta ne želim i čega ne želim da budem deo. Tako da, eto, konkretno što se toga tiče, sve sam naučila tamo i shvatila sam koju muziku, u kom pravcu želim da idem, i moj put se nastavlja odmah posle toga. Da se to nije desilo, verovatno ne bi bilo ni te dečije Eurovizije, ni samim tim ni Narodnog pozorišta, što je velika stvar. I naravno, odmah posle toga sam se ja preselila u Beograd, bila u britanskoj školi i tako dalje, tako da prosto to su neke stvari koje ne bi doživjela da se to nije desilo. Ja se sjećam tvojih nastupa iz tih Pinkovih zvezdica i pamtim da te Harry zvao da mu budeš gošća na koncertu. Jeste u dobrim odnosima? Ne, jesmo. Ne znam šta čovek sad radi, volila bi da se čujem sa njim, jer znam da priprema i on koncert. Ja sam mu bila gošća 3 puta, u Novom Pazaru, u Knjaževcu i u Sava centru. Da, jednom, to mi je bio prvi put i to... taj doživljaj sve te publike, to je njegova publika. Znači, specijalno dolaze ljudi koji slušaju njega i vole njega, i samim tim koga on podržava, verovatno vole i tu osobu koju podržava. U tom slučaju sam bila ja. Ali ti si, svakako, skoro si imala koncert u Zaječaru, u Omladinskom centru. Kad će Zaječarci ponovo da te čuju? Kad me bude neko pozvao. Mislim, ja sam ušla u organizaciju svog koncerta i shvatila sam da to uopšte nije lako. Tako da to nisam uspela do kraja da realizujem. Koncert se naravno desio, ali nas je sprečila i Oluja, i glavni dan Vašara, i glavni dan Lebasa, i glavni dan svega što je moglo da se desi u Zaječaru. Ne znam ako ima još neka manifestacija, kažite mi. Ali cijela suština jeste da sam, eto, hrabro, nesvesno odabrala datum koji se obistinio i došli su ljudi koji su zapravo stvarno hteli da čuju, i ja sam uživala sa njima i sigurno će se desiti uskoro, samo da ne bude ovaj period kad su sva dešavanja uprta u jul. Eto, to je to. I onda si posle toga rešila da zagriziš ni manje ni više nego na festival. Tako je, ja mislim da te neke stvari koje se ne tiču mog nastupa za mene prisno lakše nego kad je u pitanju moj nastup, jer ja mislim da ja baš onako osjećam da to mora da bude kako treba. To ne znači da festival Buna neće biti kako treba, stvarno je sva energija uložena u isti, ali konkretno kad je nastup u pitanju, prosto tu ima mnogo stvari nekih. I to je intimni deo mene, samim tim i teže. Lena, hvala ti puno na vremenu koje si izdvojila za nas i naše slušalce. Hvala vam na pozivu. A nama ostaje da pozovemo još jednom sve da se bune. Festival Buna, 26. 27. jul, prostor gde se održava inače Gitarijada. Karte kupujete u kompaniji Aquaris, u kafeu Skver, u Omladinskom centru. Sve detalje našite na našem portalu i naravno na samom sajtu festivala još jednom. Tako je, i na Instagram profilu buna.fest. To je to, hvala ti još jednom. Hvala vama. Magnum.
svojoj sobi ležim sama i jako čuje se galama. Ti nisi pored mene sada i oko mene svud je tama. I ništa ne vidim u mraku, ne vidim ni svetlost danju. Samo pusti me da zaspim, u meni nek se život gasi. I sanjam, oko mene crno je, mrak je progutao sve. Čujem sebe kako plačem i svaki zvuk se čuje jače. Pred sobom srce vidim deo, više ništa nije celo. Nemam snage ni da padnem, da li će ikada da svane, da se probudim iz pakla. Pod mojim nogama je vat i sanjam da moje telo ruši se. Otvaram oči, vidim dan je. Da li je ovo predskazanje? Više se ne plašim ni mraka, zatvorila sam vrata pakla. U daljini vidim tebe, tvoju senku tama jede. Zatvorim oči, stisnem zube, teram demone lude. I pitam se, zar sam negde skrivena, u svojoj misli slomljena. Više